Nedelja, 4. jul, 12.26. Nisam mogao juče, nije bio ni trenutak. Unuk se našao među 6 rangiranih na prijemnom ispitu, tako da dan je bio posvećen njemu. Evo me danas ovde. Da vam kažem da sve ono što se događalo do sad, evo Anđele i ti da znaš, sve što se događalo do sad i tokom prošle nedelje i ranije tamo od 22. februara kad si ovde pala, sve to nekako urađeno, ajde da kažem, na različite načine. Roditelji su tugovali, sestra, najbliži, rodbina. Neko je šetao ovde i donosio cveće. Najavili su peticiju, pa se neko uplašio. Ovi moji dolasci, ovo je 17. su apsolutno samo moji, nisu vezani, iskren ću da budem, sa nekom mojom ličnošću. To kao ja novinar, pa dolazim ovde, pa zloupotrebljavam portal i tako dalje. No ja sam samo jedan Piroćanac koji je razumeo ovu tragediju na način na koji je razumeo i moje pravo je bilo da to radi. Lični moj stav, moj protest, pa ako neko čuje, dobro, jesu. Protekle nedelje su pokušali da u tvoju tragediju na različite načine izreaguje i neki drugi. Prvi put se gradonačelnik javio i poslao pismo gospodinu Grčiću, Milorad Grčić, čini mi se beše, VD direktor EPS-a, mada su pre toga odbornici jednom slali i odgovorio je samo onaj vodoprivredni inspektor. Šta je napisao, bolje da nije. Evo samo jednu rečenicu ću vam reći. Napisao je da je njegova primetba što se kosi kej. Da se kej nije kosio, ljudi ne bi silazili dole. Kad ljudi siđu dole, oni su ugroženi. A za to vreme hidroelektrana može da radi kako hoće. Eto, na to se pozvao i gospodin Grčić. Od tada je prošlo mnogo vremena. Reagovao je i Saša Panić, ajde Aleksandar Panić. Jednom sam ga doveo ovde, odnosno predložio da se vidimo ovde. A drugi put je napravio onaj performans koji nisam razumeo. Možda je trebalo da naprave prevod pa da nam podele šta je pisac hteo da kaže. Tu se pojavio i Ćuta, što je bilo jako bitno, ali je malo ljudi bilo. Bilo je komentara na našem Facebooku i to se tako završilo. E, ali neće tako da se završi. Evo, ja sam došao da obećam da ću već sutra, pošto sam siguran da Vladan Vasić više neće se dopisivati sa Grčićem i pošto verujem, neću da kažem da sam ubeđen, da ono nisu bili rukopisi ni Vladana Vasića, ni Grčića, jer smatram, možda ih visoko cenim, da mogu oni bolje to, tako da će sutra pokušati da u ime naše medijske kuće ili u moje ime kao Piroćanca da napišem gospodinu Grčiću. Možda nije razumeo čovek sve, tako da evo, malena, došao sam da ti kažem da nastavljamo borbu i da se to tek tako neće završiti. To je jedan deo. Drugi deo, evo je, to je naša Nišava. Hidroelektrana ne radi, koliko sam uspeo da povatam njihov način rada, ne radi o vikendu. Pa dobro, oni ljudi treba da odmore malo. Video sam Nešu Đorđevića i njegovog kuma da se kupaju na Petom brzaku. Eto, neka iskoriste
ovaj dan, mada ima vetra i malo ljudi, ima i na Keju i na Nišavi posebno. Pogledajte kako je lepo. Zamislite da je sad 40 stepeni i da uđete, kako se ono kaže, i da se zatopite na nekom brzaku. Koje bi to uživanje bilo? E, zbog toga što tog uživanja nema od ponedeljka do petka, ja ću nastaviti ovo. Toliko od mene.